dan svima. Moje ime je Komlen Lalović i ja sam profesor univerziteta u oblasti informacionih tehnologija. U zvanju sam vanrednog profesora na fakultetu. Želeo bih da dam par savjeta mlađim kolegama, pre svega studentima i ljudima koji će u budućnosti nositi informacione tehnologije, bilo da se radi o zemlji Srbiji ili se radi o regionu ili se radi o nekoj egzotičnoj dalekoj zemlji koja ima daleko veće beneficije i plate za sve oblasti, pa tako i za programere. Dakle, prvi savjet bi bio da gledate sebe. Znači, gledajte svoj interes, a vaš najveći interes je da naučite. Vaš najveći interes nije da kritikujete, niti profesore. Naravno da ima mesta za kritiku, i profesori su ljudi, jel tako? Kao i vi. I među profesorima ima i dobrih i loših. Procentualno je više dobrih nego loših. E sad, niti treba da kritikujete nastavni plan i program. Ne postoji idealan nastavni program. Idealan nastavni plan i program, zašto? Zato što, sastavljaju ga ljudi iz raznih oblasti. Da biste završili fakultet ne možete imati samo Java programiranje, morate imati N predmeta u N godina. Mora to neko da akredituje i tako dalje. Neću sad da odem u priču ko to akredituje, ko su te komisije, ko je sastav tih komisija, koliko godina imaju ti ljudi i zašto imaju 100 godina odlučuju o novim programima. To ću ostaviti za neko drugo vreme i onako jednu konstruktivnu kritiku, neću sada. Sada hoću da dam savjet vama. Znači, vama je najvažnije da naučite, vama je najvažnije da prepoznate sebe, da vidite šta je to što vi želite da radite u IT-u, da li je to programiranje, ako je programiranje, koji je to programski jezik, da se opredelite za njega, da ga vrhunski naučite i da budete spremni na tržištu rada. Ako nije programiranje, da li su to baze podataka, da li je to security deo, da li je to web dizajn, ok, nemam baš mnogo veze sa grafikom i dizajnom, ali ok, ako ste umetnička duša, zašto da ne? Znači, postoji čitav spektar oblasti za koje se možete opredeliti i gledajte da u toku studija to prepoznate. Nakon toga, gledajte da se usavršite što bolje. Ne možete sve naučiti na času, ne možete sve naučiti od profesora, ali glavne stvari možete, dobar uvod možete, dobre smernice možete i nastava i časovi jesu potreban, ali ne i dovoljan uslov da budete vrhunski. Ne može sve fizički stati u koncept nastave koja se održava u jednom semestru. Čak i ako je profesor vrhunski, ako zna mnogo toga. Nemojte se baviti ko je kakav profesor. I dobar i loš profesor može vam koristiti na neki način. Loš profesor ima nalepljene definicije, jel tako, i priča o njima, prepričava i tako dalje. Dobar profesor vam daje i praktične primere, pokazuje vam gde je to primenjivo sutra u praksi i tako dalje. Nemojte kriviti lošeg profesora jer on da zna bolje, radio bi bolje. Nemojte ni hvaliti mnogo dobrog profesora, to je njegov posao. On to radi dobrovoljno. A vi treba da gledate sebe, zašto? Pa, postoji jedna izreka koja kaže neuspešni se bave uspešnima, a uspešni se bave uspehom. Nemojte biti neuspešni. Pustite druge ljude, bavite se sobom, nemojte se baviti drugima. Izmena nastavnog plana i programa u većini fakulteta, od toga nema ništa u kratkom roku dok vi ne završite već koji ste na fakultetu. Tako da borbu vodimo mi, mlađi profesori, i jako je teška. Tako da što se tiče mlađih studenata, od toga verovatno je mala vajda. Tako da gledajte sebe, naučite jednu tehnologiju dobro, ostale poznajte, širite svoje znanje, manite se priče ja učim ovo mi nikada neće trebati. Slušajte, nije nikakva velika šteta ako naučite nešto što vam neće trebati, ali je velika šteta ako ne naučite nešto što vam mnogo treba. Tako da bolje ova prva logika, da naučite nešto malo više nego što vam zaista treba, nego da idete linijom manjeg otpora. Linija manjeg otpora je potpuni put u sunovrat, siguran put u bedu, siromaštvo, neznanje i glupost. Idite putem uspeha, radite i ne osvrćite se mnogo na druge koji samo kritikuju, jer pre kritike mora da postoji dobar red učenja da biste mogli nešto da iskritikujete. Znanje. Toliko od mene za vas, drage moje mlađe kolege. Pamet u glavu, učenje, znanje i rad. To je to. Do sljedećeg videa. Pozdravljam vas.
Jungle.